Kao što ste navikli, svake nedelje očekuje zbrojne ekskluzive. Prošle nedelje smo bili u Aranđelovcu, a posle sam na društvenim mrežama video vaše komentare i svi ste pisali: Joco, idi kod Mione Jovanović, idi u Kragujevac da vidi šta se tamo dešava, kako izgleda kuća, gde su roditelji. Mi smo vas poslušali i evo nas, u Kragujevcu smo, kao što vidite. Idem da ispitam komšije šta misle o Mioni, kasnije da snimo Mioninu kuću, tačnije gde žive njeni roditelji, i da vidimo šta će njeni roditelji imati da kažu za naše kamere, jer nisu se pojavljivali od posete roditelja, a znam da vam je to svakako interesantno. Krećemo u ovu avanturu. Rekli ste mi, tu ste komšije sa... Ja sam u ovoj ulici naspram njene, ali to ti je možda 500-600 metara udalje. Šta kažu ovde u Kragujevcu za Mionu? Kakvi su komentari komšija? Ja srećete roditelja? Pa srećem, viđem ih kolima, pošto njen otec je bio sa mnom u školi. A inače, komentari da, pogotovo sad vezano sa šalom, da je ona smirena i da tera svoj, ima svoj program i jednostavno staložena, mirna, a sad što je lepa, pa što oni pate za njom, to je druga stvar. Njegova komšika je tamo. E, pa to mi interesuje. Ne, kako ti se zove komšika? Samo ne znam, onaka devojka šta ju pada sa onom budalom dima posao. Izvinjavam se što kažem tako li šta da radiš. A šta kažete na vezu sa Ša? Je li to trebalo? Sad pored Stanislava i ovo se... Ne. Ne, bate, nije ju trebalo. Da čujem, imate neki komentar za njenu učešće? Sad što je sa Ša, Stanislav ušao među vremenu. Ne mogu da shvatim da ona to može nešto da uradi. Ne mogu da verujem. Pa Ša je jedan običan, mislim, beogradski mangup koji je ono feminiziran za mene. Ja sam Kragujevčanin, tu sam rođen 300 godina poreklom i odavde. Ne znam uopšte šta je tražila sa njim. Šta je taj Ša? Ko je on? Šta? Ša. Mangup beogradski, pa i mi smo ih iz Kragujevca, beogradski. Mangup, ja živim u Kragujevcu. Ovde smo poreklom, živimo. Ona je devojka na mestu, samo je njena greška što je uopšte sa njim bila. I što je uopšte sa tim. A on je više puta već temo učestvovao i on je neki Ša. Reper, šta je? Da ne kažem sad. Reper i pevač, da. Reper i da ne kažem, da ne psujem. A šta kaže ovde u Kragujevcu, kako njeni roditelji to podnose, ovo sad sve što se desilo? Znam da oni nisu za tu vezu. Nikako. Svi su ljuti i na nju prvenstveno, kamo li na njega. Oni nemaju šta da se ljute na njega. Ali on čovjek je, on je Ša, a ona je birala njega. A nije on birao nju. A šta bi da to uradi? Evo, svi kažu fina devojka, dobra, i odjednom to tako sve da nastane u realitiju. Pa njoj je bilo da, eto, malo se, ono, digne. Popularnost, da napravi malo sebi nešto, da digne sebe, u stvari. Kako se vama čini? Da je napravila veliku grešku. Ili jeste? Jeste. I da se pokaja, ali da ne smije da priznam. Mislite da je ulazak Stanislava to dodatno nekako pogoršao i da je tek tad videla? Jeste, hoće. Koji će osloboditi Ša? Da li će se osloboditi njega? Čim izađe izad, ako ne i pre. A kako vam se čitav taj odnos čini između nje i Ša? Ili je previše pritisak? Katastrofa. To je gušanje, to nije po meni odnos. To treba raščistiti na vreme. I šta kažu roditelji, jeste možda vidjeli njih, jel možda meštani nešto kažu? Znam da su bili baš besni posljednji put kad su ulazili u elitu. Pa razlog za bes imaju, definitivno, a roditelje ne poznajem, ali da im nisam u koži. Čuli ste upravo šta misle komšije Mione Jovanović iz Kragujevca, a ja sad idem dalje, nastavljam do kuće njenih roditelja. Umeđu vremenu sam saznao gde se kuća nalazi, u kojoj ulici. Idemo sad tamo pravo, oni nas ne očekuju jer se mama njena ne javlja na telefon, iako smo je nekoliko puta pozvali. Ja se nadam da će imati sreće da ih baš tamo na tom mestu i zateknemo.
Kao što vidite, iz prvog pokušaja nam se nije dalo da pronađemo Mirine roditelje, ali mi smo načuli da oni rade još nekih sat, sat i po vremena, tako da se mi vraćamo i probat ćemo ponovo da ih pronađemo kad se vrate sa posla i nadam se da ćemo tad imati sreće. Vidim da su ovde komšije. Moja kuća, ova Roza. Dobro, tu preko puta. Tu sam ja, Roza. Ja poznajem, ali slabo. Vladana znam, dobro. Dobar čovjek. To je otac, je tako? Otac. A majka... Beba. Znam i ja dobro ljude. Oni su iz Abojnice. Pa šta kažu na sve ovo što se dogodilo u realiti, ovo sa Ša, sa Stanislavom? Ovo je katastrofa. Ovo niko ne pamti, ove jade. Ej, ovo smo se krstili sa levu nogu i sa desnu. Ovo nigde nema. Samo sam vidio Zvezdana i Anu radile ove probleme, pa ovo sad. I šta kažu oni, ko će uspjeti to da... Sikiraju se i oni. Nije ovo jednostavno. Ona 23 godine, a ova čovjek 40. Ona, kako se zove onaj čovjek? Ona bolji bio... Stanislav. Stanislav, ono dobar dečko. Pratio sam ga ja, miruje i lijepo. A misle da će roditelji oprostiti ovo sa što se dogodilo sa Šaova čitavog izgleda? Verovatno. Prvo, više vole ovoga bre Stanislava. Stanislav dolazi tu u kući. I to je dolazio da čujem kakav je bio i to. Dobar, ponašao se, ne može biti bolje. I sa komšijama i sa svima. Sa svema, dobar Stanislav. O, mi smo za Stanislava, za onoga nismo. Pa šta misle, će se pomiriti Stanislav i Miona? Pa, možda, dobro bi bilo kad bi se pomirili, super. Ona živela kod njega kod car. Ova Seva, ko Svetilija, od ovoga nema ništa. A koliko je Stanislav često dolazio ovdje? Kakav je bio s mamom? Dva put sam vidio ja. I kakav je bio s mamom i tatom od Mione? Dobro, oni ga vole ko sunce. Drugi put smo došli da potražimo Mijonine roditelje jer su nam rekli da se vraćaju za neki sat, sat i po. Čak smo čekali duže od toga, dva i po sata, da ne kažem tri. Međutim, šta se desilo, njih nema. Ja sam i dole silazio, zvonio sam, neko se čuje da je unutra, da li baba ili deda, čuje se turska serija, odvrnuti televizor do kraja, tačnije pojačan, ali prosto od njenih roditelja nema nikog. I ja se nadam da će biti prilike da ponovo porazgovaramo s njima ili bar kad sljedeći put dođemo, da nam na kratko otvore vrata i ispričaju sve ono što je njihova ćerka napravila u Reality Elita. Doviđenja.